Afrika je... Afrikom? Afrikom sunce pali, žari. Magare? Magare krenulo na safari. Kakve to spodove džungla krije, takve ni sanjao nikad nije. Mitar je bistar, cenio doka, ovo je sigurna afrička stoka. E baš si smešna, kakvog lištosa, krava sa rogom nasred nosa. Okay. O? O Bože, kakva smešna faca, debeljko nosa ti pogari gaca. Buco, daću ti informaciju, trebaš na plastičnu operaciju. Bijelkom konju je dijeta nužna. Hijena kakva drama tužna. Žirafa skresa da je budala, čim je banderu probuta. Sa kamilom? Sa kamilom se niješ žao. Nas? Na njom se izgleda malo sa žao. E pa ste sam grbam. Tako, muža da nađeš, nećeš ako. Calo je rekao da se počiša, inače neće dobiti miša. A krokodilu da mu je fora, što liči na gumu od traka. I dok je tako ponosno kasao i usmu savanu malo pasao, tu u obližnje prašumarku ugleda lepu komarku. Kolik mali dobro, vidite da je mali dobro, vidite da je mali dobro, vidite da je mali dobro. Gladni papagaj, misli neko hoće fraj. Gledali smo žirafu, misli dneze u stavu. Ni reči nisu kazale, sve su za čas mazale. Ništa nisu sudili, pa su se zajuli.